Desce do lado. Deus te ver. Olha mesmo, muito velho. Olha mesmo, muito velho. Não, não. Olha mesmo, muito velho. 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 Mi ljubitelji životinja, ne smemo da zaboravimo da smo do 2008. godine svake srede čekali koliko će ih biti eutanazirano. U Ovči, takozvanoj kafileriji Ovča, te strahote vađenja, spašavanja životinja, to su ljubitelji životinja već zaboravili. Pa dobro, navikli smo na neke nove standarde, ali ti treba, bolje nego da se vraćamo u prošlost. Da, ali to ne smemo da zaboravimo. To je 10.000 pasa i mačaka godišnje ubija. I ništa se nije, osim što smo ubili sva ta živa bića, nijedan problem nismo uspeli tako da reši. Ne, a onda smo počeli zajedno i došli smo do rešenja. Ipak je bilo posle 4 godine mnogo bolja situacija. Napravili smo neke azile, ali naravno da je vaš azil mnogo, mnogo bolji nego svi oni naši tamo državni, ali bar da ih malo sačuvamo, mislim. Pa dobro, znate šta u privatnim azilima rade ortodoksni ljubitelji. Je, yeah, da to mi kaže, mislim. I rade volonterski, znači ne rade za, eto vidite, ne rade za plate, ali u svakom slučaju ono što ćete vi sad kao gradonačelnik. Idem sad ja fotobra, sad ja tebe snim. No, hoćete mi to pa. A vidite kako je ovo, pogled. Da. Ono što ćete vi sad kao gradonačelnik uraditi, donećete odluku o držanju kućnih ljubimaca, da će biti u obavezi da sterilišu svoje životinje. Da, to je nešto što je praksa u svetu, ja to znam još ono vreme, ali morate s ljudima, moramo prvo s ljudima da razgovaramo, da im objasnimo, da im kažemo, da je samo da im nametnemo nešto. Zakon mora to da. Da, da. Ali to je jedini način da se zaista ne ulazimo u problem sa životinjama koje onda izbace u ulicu. Pa to je najveći problem, izbacivanje. Znate, ne se sve toga, mi se trudimo da taj jedan, po meni jedini, znači, naravno da će u nekoj švajcarskoj Nemačkoj biti još bolje nego što je kod nas, to nije sporno. Kako? Ali mi rešavamo tako i onda shvatimo da nekim delima grada nam se jednom pojavljaju neki opet psi lutalice. I onda shvatimo da po Srbiji postoje firme koje kao rešavaju taj problem, tako što da uhvate te jadne psi, ubaci ih u kombi, dovezu ih kod nas, negdje i pusti. I onda oni postanu agresivni, promene stanište, sve im promene i to kreće odmah problem. I onda ja zovem te ljudi iz tih gradova i kažu da ste vi normalni, mislim, kako to radite? A posle mislim, a ja ako ne rade, to oni će ih poubijaju tamo, mislim. Tako je, tako. Tako da, ali jednostavno to je tako, gde si biti? To mora da se reši na republičkom nivou, da se donese pravilnik o sprečavanju, razmnožavanju vlasničkih životinja. Ima nas koji smo čuvali te životinje, ja sam imao legalno i goluba čak u kabinetu. Znam, čuo sam. Kod mene nije teo da izađe 3 nedelje posle, pa kad imamo neki sastanak, on leti tuda po nama. Kad ulaze kod nas u kabinet na sastanak, oni kažu, znači neki malo specifična, znate, on ima jednu tu pticu, mislim, malo veću koja leti iznad glava, pa šta ne mogu da ga izbacim, šta radi, upao kod nas, mi ga spasili, sad čekamo da bude dovoljno hrabar da izleti, to se desilo posle 2-3 nedelje. Da, ovo što je stvarno značajno, da ljubitelji životinja ne sme da se ogreše o životinje misleći na 10.000 godišnje ubijanih do 2008. godine. Jeste, moram. Nikada to ne smemo Draganu Đilasu zaboraviti. Došao je za gradonačelnika i zabranio je. Ja imam takvu informaciju, rekao jednu li životinju ubijete, svi dobijate otkaz. Kako da ubiju živo biće, zato mi se pomoći da ubije živo biće. Tako, tako mi je rečeno. Naravno, kako. Nije to ništa, nije to ništa sad. To ne sme da se zaboravi, nezavisno od veterine Beograd, nezavisno od peta zila. Dobro, tamo su i braca i ova ekipa ozbiljno radili svim tih godina. Ne, pa pazite, ja nisam u kontaktu sa veterinom od kad nema braca. Pa da. Dobro je to priča, nije bilo lako, bilo je i teško i dok smo se svi upoznali, dok smo svi shvatili da svi koji su toj priči imaju dobre namere i ako neko i nešto uradi, ne znači da je negativa, nego jednostavno čeka da se upoznamo malo, ali kad smo napravili tim, dobro smo to radili. Jedna od stvari koje smo uspeli u tih 4 godine. Ali nažalost nismo završili. Pa dobro, sad imamo priliku da opet nešto krenemo, ali jednostavno treba ljudi da shvate da imanje životinja je odgovornost neka. Nije to samo
nije to samo lepo, nije to samo zabavno. Pa jeste, ljudi ne znaju to, kad imate životinju u kući, to je, mi nismo uspeli recimo da rešimo groblje za kućne ljubimce, to je ostalo da se napravi. Drugo, moramo da razgovaramo i da radimo sa ljudima koji drže pse u gradskim uslovima, tako, da kad izađu na ulicu da počiste za njima i tako dalje. Ima tu dosta stvari, jer ti neki ljudi koji su neodgovorni po tom pitanju, oni nama koji zaista iskreno volimo životinje, napravio nam problem, pošto onda ljudi su negativni prema životinjama, ne mogu da prođu po centralnim nekim delovima grada, Vračar, Dolćur, Palilula, Čukarica, Beograd, mislim, jeste problematično. Ajmo da malo podignemo i to na neki nivo, jer ako volimo te svoje životinje, dajte da budemo onda i ljudi koji brinu zaista o njima sve vreme. Ali i to su opet, mi generalizujemo, to su opet neke manjina, veliko većinu koji vidite na ulici koji šeta kuće uvek nosi kesicu. Jesu odgovorni. Jesu, znači jesu, to je. Jesu, tako da je lepo ova priča, drago mi je to što smo došli ovde, malo je zima, sneg, pa sam rekao, ajde odemo sad, malo da pomognemo, donesemo neke hrane i tako dalje, apelujemo na ljude. Hvala i za hranu, u svakom slučaju, molit ću ekipu da slika hranu. Pa do, nema šta se slika, mi smo došli ovde. Žao mi što ne mogli smo da je bilo više vremena da odemo i do azila za pse, mog bivšeg, koji ste bi u stvari najduže pomagali. I bio je to azil i za pse i za mačke. Ja sam ga poklonila 2013. zbog mojih godina, ali sam poklonila jednoj kvalitetnoj ekipi. Odlično funkcionuje azil, fantastično. Nama nedostaje puno da ljudi koji imaju daju još nešto, pomognu malo i tako dalje. Ne shvataju da... Pa kad velika je stvar, svoj tanjir, da znamo zavisim. Velika je stvar kad možete da date, sve se to vrati u životu. Znate, Ivo Andić je napisao da nas u životu ono što drugima dajemo, sve nam se to vrati. Absolutno, mislim, tako da. To je sve tačno. Jeste. Daj Bože da tako bude i ovaj 4. marta. Pa do, idemo da se borimo da menjamo nešto, pa nadam se da ćemo uspeti, ali... Ne kažem ja, apsolutno da li ste vi Dragan Đilas ili se nekako drugačije zovete, ja lično, mene opredeljuje moje poštovanje, zavređuju ljudi koji imaju adekvatan i kvalitetan odnos prema prirodi generalno. Znači, nezavisno, a vi ste... Dobro, zato smo mi ljudi koji to imamo posreće, što kaže, rekao Ivan, životno vraća ono što drugima daje. Tako je. A to je nešto lepo, ja stalno objašnjam, pošto sam i kroz ono našu Srbiju, koji su napravili neki moji prijatelji, ja pomagali toj deci bez roditelja. Jeste. Znate koliko se ljudi javilo da ih na mesečnom nivou tih 2000 neke godine, ne znam tačno kad smo sve to napravili, da pomaže tu decu. Mi smo počeli sa 20 dete, došli smo da 1000 i nešto, gde su ljudi zaista svaki mesec izdvajani. A onda dovedemo tu decu na taru, pa oni su međusobno, pa onda kako su sad već prošli svi ti ratovi, nas usreću, nema ih više, oni su porasli. A onda smo rešili da spojimo decu različitih naroda. Pa dođu na taru, dođu albanska deca iz Preševa koji ne znaju srpski. Pa dođu naša deca s Kosova koji ne znaju albanski, dođu deca iz okoline Subotice koji znaju samo mađarski. Sad imate tri grupe dece gde niko ne govori nijedan jezik. I prva dva dana se onako gledaju malo, kako? Treći dan počinju se druže. Posle dve, tri nedelje, koliko to traje, oni su najbolji prijatelji. Da, da. I tako spajate ljude, tako radite, tako naučimo i da nema veze koji narod, da mislim, ljudi su dobri ljudi, to nema veze sa nacionalnosti. Ali mogu stvari se pomere, evo, pričamo sad malo o ljudima, malo pričamo ovde, odnosno prema životinjama, prema ljubimcima. Žao mi što neke stvari Beogradu još nismo rešili, što i taj zoološki vrt se nije malo povećao, proširio, napravio malo humanije uslove za život. Jeste. Jer ti te životinje su oni malim tamo i su veli. Uvijek ima neko ko, kad nešto hoće se raditi u Srbiji, uvijek ima njih nekoliko koji su protiv toga, ali niko ne daje rešenje, nego samo govore, ne, to ne može, a što ne može? Može mnogo toga. Ja, vi ste ovde napravili jedan azil, taj za pse, pa sad ovde, ovo je za mačke, nekoliko, ova četiri ovde. Momka, devojke, Stasu i ova Borka, devojka, znači sad... Dva, dva. Dva, dva. Dva, dva. Znači može mnogo toga da se pomeni. Ba, sve što čovjek pa Mahatma Gandhi pamti i rekao, da odnos prema životinjama i pokazuje odnos prema ljudima. A dobro, i naš otpor sa trenutno ovde ove zemlje gandijevske, znači bez teških reči, bez vređanja, bez ičega i vremeno će... I sve ih volimo. Vremeno će shvatiti. Svima im govorimo da ih strašno volimo, jer mi moramo da ih volimo. Hvala vama na gostoprimstvu.